Sava Ranđelović rođen je 17. jula 1993. godine. Karijeru je sa 7 godina započeo na Čairu, gde je igrao za domaći Niš Klasik, a zatim je nastupao za Žak iz Kikinde i Crvenu zvezdu, sa kojom je osvajao prvenstvo i Kup Srbije. Sa Crveno-belima osvojio je Ligu šampiona i Superkup Evrope. Internacionalnu karijeru počeo je u Italiji, gde je igrao za Brešu, sa kojom je osvojio Kup Evrope. Iz Breše je prešao u mađarski OSC, a zatim se samo preselio u Vašaš. Prošao je sve mlađe reprezentativne selekcije, a sa juniorskom reprezentacijom osvojio je srebro na evropskom prvenstvu. Za seniorski tim debitovao je 2014. godine, kada je i počela žetva zlatnih medalja. Ranđelović je osvojio 16 medalja, 14 zlatnih, među kojima dve olimpijske i dve bronzane. U svojoj kolekciji Sava ima dva olimpijska, jedno svetsko i tri evropska zlata. Najsjajnije odličje osvajao je po jednom na mediteranskim igrama, univerzijadi, svetskom kupu i čak 5 puta u svetskoj ligi. U dosadašnjoj karijeri osvojio je i dve bronze na svetskom prvenstvu i svetskom kupu. Osvajanjem drugog zlata na olimpijskim igrama u Tokiju, Sava se našao u malom, odabranom društvu sportista koji u kolekciji imaju dva najsjajnija olimpijska odličja. Reći ću samo jedno, Sava Ranđelović, čovek zvani medalja. Moj i vaš gost je Sava Ranđelović. Savo, dobrodošao kod nas. Bolje vas našao, hvala. Evo, mogli smo da vidimo prilog, začuđeno si rekao 16 medalja. Da li ste vi to prestali da brojite medalje? Pa, nije da sam prestao, nego nekako kako je taj niz krenuo. Mislim, tu negdje u glavi ja znam koliko je to, ali sad kad sam čuo broj, nekako mi je bilo baš onako mnogo, ali znam, svestan sam svih tih medalja. A kada se sad vratimo u posleratnu 2000. godinu, tada si krenuo da treniraš vaterpolo, zbog čega si se odlučio za vaterpolo? Uglavnom se deca odlučuju da to bude fudbal ili košarka i to su nekako sportovi gde mi stalno kažemo i mi smo fudbalska ili košarkaška nacija. Pa zato što ja sam iz Doljevca, to je mesto pored Niša, i drugar moj iz vrtića, Ilija, kojim mojim putem pozdravljam, je krenuo trenira vaterpolo. I kako smo zajedno išli u vrtić i krenuli u prvi razred u isto odeljenje, njegov tata je rekao mom kao zašto ne bi Sava probao, lepo je, mislim, zdrav je sport. I tako smo krenuli nas dvojica da treniramo zajedno. Roditelji su smenjivali nedeljno sa vožnjom, pošto je 20 km udaljeno. I tako sam krenuo i zavoleo nekako. Mislim da je to bio ono što se kaže ljubav na prvi pogled, iako ja nisam znao da plivam, jer sam sa dekom svojim pokojnim išao na reku kao plivao nešto i sećam se tog prvog treninga gde sam uskočio u bazen i krenuo se davim. I onda me trener izvukao i kaže, ajde Savo u mali bazen da vidimo kako plivaš, i ja baš ništa nisam znao. I onda me je poslao u školu plivanja. I tako sam dve nedelje učio plivanje, išao sa svojim tatom onako još dodatno, on mi je pomagao i to su neko je kasnije govorio kao kako se nisi odlučio da batališ jer nisi znao. Ali nekako sam to zavoleo i od prvog dana sam bio onako istaran u tome i evo i dan danas, hvala Bogu. Koliko je porodica značajan faktor? Evo, spomenuo si da su te roditelji vozili na treninge i da su se smenjivali sa drugim roditeljima. Koliko je sve to opterećivalo roditelji i koliko je mnogo napora uloženo? Da, sigurno dosta napora. Najveću zahvalnost dugujem stvarno njima, jer bez njih sigurno da ni ja ne bih bio ovde gde jesam. Pogotovo u tom periodu gde su me vozili i čekali sa treninga svakodnevno, gde to uopšte nije bilo, kako da kažem, uslovi nisu dozvoljavali da se to svaki dan tako, ali su se nekako snalazili i nisu želili da ja nekako izostajem sa treninga. Jedini uslov je bio da budem dobar u školi. Tako da su me ucenjivali sa tim samo, ali dobro. Šta se dešavalo kada nisi bio dobar u školi? Pa, rekli su, ako ne naučiš i ne dobiješ dobru ocenu, nema treninga. Tako da su me tako nekako motivisali za dobru ocenu. A da li pamtiš taj period? Koliko je tebi kao detetu bilo teško da sa jedne strane budeš dobar đak, da sa druge strane treniraš i da budeš uspešan? Jer znamo do tada kod dece postoji rivalitet ko je bolji, ko bolje trenira, ko će ući u neku selekciju, ko ide na takmičenje. Pa nekako sam uspeo to da, kako se zove, napravim neki plan, da se uvek znalo tačno
od malena kako i šta radim, od kako se probudim do trenutka kad legnem da spavam. Nekako mama je najviše uticala za to i tačno sam nekako napravio taj plan i uhodao se i tako mi je bilo dok sam god išao u školu. 20 km udaljeno od Niša Doljevac, rekao si da su te roditelji vozili na trening. Kako je bilo posle kada si već postao, kada si bio stariji, da li si sam morao da ideš na trening i da li je to bilo naporno? Pa kasnije kad sam krenuo u srednju školu, išao sam u gimnaziju 9. maj, kako ujutru idem busom naravno u školu, onda propustim taj jutarnji trening nekad. Mislim, više se puta dešavalo da budem u školi nego na treningu ujutru, a uveče kad se vratim iz škole me oni voze i čekaju sa treninga, jer je bilo teško jako usaglasiti se sa busevima koji idu iz Doljevca u to vreme, bilo bi baš dosta vremena da se čeka i tako dalje. Tako da su me oni vozili i u tom periodu, a kad bih išao popodne u školu, onda sam direktno iz škole išao na trening, pa samo dođe po mene kad se završi trening. Mnogi ne znaju da je baš u tom periodu Niš Klasik bio zaista jak klub. Ovde tu su igrali Živko Gocić, Boban Nikić, Kuljača. Imali smo Nenada Manojlovića koji je bio trener, Vasilovski takođe. Koliko su svi oni uticali na to da ti stasaš ovakvog igrača i koliko su oni bili tvoji idoli? Dakle, ipak su deca imala nekog na bazenu da kažu, eto, to je moj idol, hoću da budem kao on. Pa dosta, sigurno. Sećam se tih trenutaka i utakmica kad su oni bili u klubu, da je to bilo stvarno neverovatno. Ja to nisam doživeo ni u jednom klubu da se ta atmosfera i taj ambijent na vaterpolu utakmici napravi. I pored samog Manojlovića bilo je tu i dosta trenera za mlađe kategorije koji su dan danas isto rade i izbacuju neke igrače, tako da sam imao i tu sreću da budem sa njima. Stvarno i njima dugujem veliku zahvalnost na tome. A to što se tiče igrača, stvarno dosta pomaže, to sam kasnije video kad sam bio u Zvezdi, gde smo imali pored nas, mi mlađi, iskusne reprezentativce koji su nam pokazivali i govorili kako i šta treba, što u bazenu, naravno i ponašanje van bazena, kako treba i pristup u treningu i tako dalje. Ko je trener najviše uticao na tvoj razvoj ovde u Nišu? Ko je tada bio trenera koji su radili sa mlađim selekcijama? Pa ne bih sad nikog posebno izdvajao. Bilo je tu početak, moj sami početak je bio Điđa Živić. On je bio, mislim da i dan danas radi sa decom, samo ne na Čajru. On je početak bio moj trener, onda kasnije je bio Pera Kovačević, Maslan, bio je, dobro, Nebojša Obradović, pred moj odlazak u Kikindu je on bio trener sa kojim sam kasnije i pošao u Kikindu, gde mi je dosta i značilo rad sa njim. Kako se mladi igrač odluči da iz Niša odu Kikindu? Manja sredina, sve je mnogo drugačije, ipak to nije Beograd ili Novi Sad gde imamo jače klubove. Mislim, Žakis Kikinda tada nije bio slab klub, da se razumemo odmah. Da, pa trebalo je da pređem u Crvenu zvezdu tada, već te godine, ali se nekako klubovi nisu dogovorili, jer sam ja već bio pod ugovorom sa Nišem i nekako sam odlučio da odem u Kikindu, jer se Niš te godine baš imao slab tim, a meni je, mislim, to bila baš prekretnica za dalje. Da li ako odem da ću već ići ka gore, ako ostanem, nekako sam mislio i govorili su mi i drugi da će to biti loše za mene. Tako da sam poslušao i sebe i te druge i po svaku cenu pošao iz Niša, nažalost. I bio je to Kikinda i godinu dana sam probao tamo gde stvarno je bilo i lepih trenutaka i dobrih treninga i dobrih utakmica, što mi je kasnije značilo za odlazak u Crvenu zvezdu. I onda si stigao do tebi omiljene Crvene zvezde. Koliko je ona značajna za tvoj napredak? Osvojio si dosta trofeja sa Zvezdom, Liga šampiona, Superkup, dve titule prvaka države, osvojili ste jedan kup. I kako je sve to krenulo kada si počeo da osvojaš te prve medalje? Pa da, ta Crvena zvezda mi je najviše bila ta odskočna daska i mnogo mi je značilo u karijeri, zato što je Dejan bio trener i nekako je sa mnom i sa braćom Rašović onako posebno imao neku poseban odnos i dosta smo radili i trenirali, što kad završe svi trening ostanemo mi sa strane i radimo, tako da nam je to dosta pomoglo
I kad sam došao u Crvenu zvezdu, bio sam onako malo, nemoj kažem zbunjen, ali trebalo mi je vreme da se uklopim, jer je totalno drugačiji sistem, gde po prvi put radim sa takvim sistemom i sa takvim igračima i trenerom, gde mi je trebalo jedno pola godine da se uklopim, a kasnije već kako je sve krenulo, dobio sam i samopouzdanje i sve to što ide, tako da kao tim smo rasli, tako da, eto, 2012. godinu dana posle mog dolaska smo osvojili Ligu šampiona, što je najveći uspeh, ja mislim, u istoriji vaterpolo kluba Zvezde. A u čemu se to razlikovao sistem Niš, Kikinda, pa onda Crvena zvezda? Pa, bio sam jako mlad kad sam bio u prvom timu Niša i nisam to tako doživljavao kao kad sam bio u Zvezdi. Ja sam, to su 4 godine razlika bilo od kad sam ušao u prvi tim Niša i kad sam zaigrao za Zvezdu. I Dejan Savić, naravno, koji je pokazao da je najbolji trener na svetu, je tada bio trener Zvezde i dovoljno govori to što je on bio trener, da se totalno drugačije radilo u odnosu na druge klubove. Nekako se na detalje obraćala pažnja, kao što znamo svi, da je odbrana najbitnija kod njega. To je tada bilo nekako, to nisam doživao ranije. I onda je, eto, kako da kažem, najzaslužniji period je bio u Zvezdi i naravno Dejan za sve što se desilo kasnije. Moram sada da pitam, pa ćemo kasnije u reprezentaciji, da li je danas odbrana najbitnija, da li je Dejan Savić promenio nešto među vremenom? Nije. Uvijek se vodi time da se utakmice dobiju u odbrani. Ako primimo manje golova nego što treba, da ćemo dobiti utakmicu uvijek. Tako da odbrana nam je najbitnija. Koliko je bilo značajno što su u tom trenutku Crvenoj zvezdi igrali, da tako kažemo, doskorašnji reprezentativci Srbije? Pa značilo je mnogo, kao što sam malo pre rekao, dosta su uticali na to, na naš onako pogled na vaterpolo i na taj profesionalni život, jer gledali smo njih, skupljali sve najbolje, što u bazenu, tako i van bazena, ponašanje, odnosu prema treningu, tako da nam je dosta su nam pomagali i u vodi, pokazivajući nam razno razne stvari, tako da smo i njima jako zahvalni. Veoma mlad si otišao iz Niša, a mogli smo da čujemo da nisi ni živeo ovdje u Nišu, putovao si iz Doljevca. Kakav je bio taj prelazak prvo u Kikindu, koje je manje mesto, onda u Beograd, za koji mnogi kažu da je džungla bukvalno? Pa nije, ja sam nekako tip čoveka koji se brzo navikne na sredinu. I samim tim što smo putovali kao deca, išli na razmene po nedelju dana u Beograd ili u Novi Sad, nekako nisam osjećao da mi sad, kao da sam nostalgičan, da mi fali puno. Naravno da su mi nedostajali roditelji i porodica, uspevali smo se vidimo kad god je to moguće, ali nekako sam uspevao da se naviknem gde god da se nađem. Da, mi to, mislim, sigurno da su mi pomagali i drugari koji su igrali sa mnom, ali nisam imao nikakav problem ni u Kikindi ni u Beogradu se naviknem na sredinu. Pominješ i drugare, da li su to braća Rašovići? Pa da, u Beogradu stvarno oni su onako najbliži od starta. Ja sam Viktora poznavao od 2000, to jest poznali smo se 2006-2007, ali od 2008 smo i cimeri i stvarno najbolji drugari, a samim tim i Straja kad sam došao u Zvezdu, tako da smo od tih dana stvarno nerazdvojni. U Crvenoj zvezdi stiže i prvo priznanje, povodom 70. godina, jedan veliki jubilej, dobio si nagradu i koliko je to tebi značilo u tom trenutku? Pa mnogo, iskreno, jer sam vatreni navijač Zvezde od malena i samim igranjem za Zvezdu sam nekako ostvario te snove da zaigram za klub za koji navijam i koji volim. I to priznanje je došlo u trenutku kad sam igrao svoju posljednju sezonu u Zvezdi, nekako je onako bila kruna na sve što se dešavalo prethodnih godina u Zvezdi, tako da sam jako bio srećan i počastvovan da budem izabran za najboljeg sportistu Zvezde, jer je stvarno velika čast i zadovoljstvo. To onako ostaje upisano u istoriji za ceo život. Nakon Zvezde sledi Italija. Zbog čega si se odlučio da to bude sredina gde ćeš da nastaviš karijeru? Italijani su imali dosta jakih klubova i znamo da je Proreko imao sve igrače koji su iz Srbije, iz Mađarske, iz Hrvatske bili najbolji u svojim reprezentacijama. Ti si se odlučio da to bude Breša. Pa te godine sam imao ponudu iz Španije, iz Rusije i nekako iz Breše. I svi su mi nekako govorili, savjetovali da to bude Breša.
jer je trener tamo jako dobar. On je bivši olimpijski osvajač zlatne medalje, 1992. osvojio u Barceloni. Jako je poznat u Italiji i nekako su me svi savjetovali da to bude Breša, baš zbog tog rada i napretka, jer sam i dalje mlad i ne treba mi sad nešto drugo. Treba mi neki klub u kom ću napredovati, u kom ću imati dobru minutažu. Tako da se odlučio za Brešu i nisam pogrešio. Žao mi je što nisam ostao duže tamo, ali ove dve godine stvarno su bile prelepe. Osvojili smo i trofej Len Kupa. Pa ti je jedino nedostajalo iz klubske. To mi je, da, u tom trenutku, da, iz klubske, da. Mi je jedino nedostajalo i to sam tamo osvojio. Tako da sam presrećan bio i evo kažem, žalim što nije to potrebalo malo duže, ali na žalost smo se razišli, tako da... Žališ što nije potrajalo duže, da li to znači da bi se sada vratio u Italiju možda? Pa vratio bih se, da. Nekako mi se sviđa i način života i klima i sve je nekako potaman. Grad mi se svidao jako, sličan je Nišu, tako da mi je baš prijalo i vratio bih se, naravno, kad bi bilo prilike za to, ali za sada sam u Budimpešti. Šta je tebi ostalo iz tog perioda u sećanju? Da li si tamo poprimio neke njihove navike? Znamo da uživaju u kafi, uživaju u testeninama. Pa jedini sam, ja mislim, ko igra u Italiji da nije, pošto ne pijem i dalje kafu, da nije propio kafu tamo. Tako da to nisam uživao u kafi, ali recimo kad je to u vinu, tamo sam upoznao dosta regija koje stvarno imaju lepo vino. I naravno u drugarstvu, jer su neko Italijani po karakteru slični nama i mentalitetu, tako da mi je onako baš bilo lepo. Imao sam i Ubu pored sebe prvu godinu, kasnije su došla još dva naša igrača, jedan iz Crne Gore, jedan iz Hrvatske, tako da nam je bilo baš lepo. Kako oni žive u odnosu na nas? Koliko se tu razlikujemo? Pa nekako, ne znam, oni imaju obaveznu užinu, recimo to sam tamo naučio da ranije nisam uopšte imao običaj da imam užinu. Oni su takvi da imaju minimum četiri obroka dnevno. Eto, to sam prvi put video tamo i nekako počeo da praktikujem kasnije i ima smisla. Ima smisla što tako, jer svi su onako vitki, što se kaže. Da li je tačno da svi spavaju podne? Spavaju, da. Spavaju. Imaju nekako i njima radno vreme tamo u bankama, restoranima, drugačije nego ovde. Oni rade od 9 recimo do 1 i onda od 1 do 4 imaju pauzu. I onda od 4 do 6 i to im je radno vreme. Tako da od 1 do 4 nijedan restoran ne radi, nijedna banka ne radi, ni prodavnice retko koje rade. Tako da, mislim, to je u Breši bilo, ne znam sad za druge delove Italije, da me ne shvate ljudi pogrešno. Onda si se preselio u Mađarsku, OSC, sa njima nisi osvojio titulu, ali si bio blizu, bili ste vice šampioni države i sada Mađarska, svetska, vaterpolo, vele sila kao i Srbija. Kakav je sistem rada bio tamo? Pa da, prešao sam u OSC 2017. zajedno sa Ubom. U klub koji je, ne mogu da kažem, bio novo, oni su već postojali ranije, ali nekako taj sponsor koji je došao je dve godine pre nego smo mi došli uzeo klub. I nekako su počeli postepeno da grade ekipu. Mi kad smo došli, smo uspjeli da uzmemo srebro u kupu, ali smo bili četvrti u ligi, a onda godinu nakon toga je došao Bane Mitrović, gde smo uspjeli da dođemo do polufinala Len Kupa. Važili smo za glavne favorite, ali nažalost nismo uspjeli da osvojimo to, a uzeli smo srebro u ligi, što je isto bio napredak. Već treću godinu dolazi i Andrija, zajedno s Aleksa iz Tukropina je došao godinu pre. To sam zaboravio da napomenem, dolazi Andrija Prlinović i nekako klub dobija sve što se gradilo svih godina od početka. Prava ekipa postaje sa dobrim trenerom i imali smo velike šanse i u ligi i u Ligi šampiona da osvojimo, ali nažalost korona nas je sprečila. U tim trenucima smo bili prvi u Ligi šampiona i u ligi, ali eto, prekinula se Liga šampiona i nažalost se klub, mogu da kažem, raspao. Nije se raspao, i dalje to postoji. Igraju igrači koji su iz Mađarske, ali svi stranci koji su bili u klubu su slobodni. Kakvi su Mađari u odnosu na nas? Kakav je sistem rada prevashodno?
Pa dosta se razlikuje u odnosu na nas. Nekako oni, recimo kao što sam rekao, mi na odbranu obraćamo pažnju najviše, a oni nekako na napad. Odbrana im je uopšte, onako ne ulazi im u okvir rada, bar ne toliko kao kod nas i, i zato u napadu oni gledaju da što više golova daju, a ako prime manje, pobedili su, tako da im je to malo drugačije. Ali dobro, mi smo se brzo uklopili, na svu sreću Bane kad je došao je imao sa trenerom je u dobrim odnosima, pa je nekako i obraćamo pažnju na odbranu, što se razlikuje od drugih timova. Ali dobro, mislim, zadovoljni smo, dobra je liga, jaka, konkurentna, tako da stvarno nam ništa ne fali u Mađarskoj. Trenutno si u Vašašu? U Vašašu, da. Bio prošlu godinu i produžio ugovor još 2 godine. I kakva je sad tamo atmosfera, kako se tamo radi? Pa dobro, isti je trener koji je bio u OSC-u prešao tamo. Nas trojica stranaca koji smo bili u OSC-u smo prešli i doveli smo još 3 reprezentativca ove godine. Tako da na ovu ekipu koja je prošla sa tim pojačanjima mislim da ćemo imati šanse da se borimo za osvajanje ove ligi. Ako uporedimo Mađarsku i Italijansku ligu, koliko se razlikuju? Pa razlikuju se dosta, zato što u Mađarskoj ima 8 ekipa koje su konkurentne. Mislim, na kraju uvek budu 4 ekipe koje se od početka znaju koje će biti, ali u toku prvenstva sve te 4 izgube od ovih 4 koje su ispod. Tako da svakog može tu da pobedi, a u Italiji je malo drugačije. Ima Proreko, Breša i tada kad sam ja igrao je bilo još 2 kluba koje su bila konkurentna, ostalo je dosta slabije. Tako da je u tome razlika da u Italiji imate 1 ili 2 jake utakmice tokom sezone, u Mađarskoj 14-15 minimum. Tako da je u tome velika razlika. I to verovatno mnogo znači igračima. Pa kako ne, pogotovo igračima u tim godinama koji trebaju da napreduju, gde trebaju da imaju jake utakmice i da grade to samopouzdanje iz utakmicu u utakmicu. Tako da je Mađarska za mlade igrače dobra. Zavisi, kažem, i od trenera. Ako je mlad igrač dođe u neku ekipu gde ima lošeg trenera koji ne zna da iskoristi tog mladog igrača, to je onda loše. Tako da treba sve da se poklopi za mladog igrača da bude kako treba da bi on napredao. Mislim da smo o klubskoj karijeri rekli gotovo sve, ali da se sada malo okrenemo reprezentaciji. Prošao si sve reprezentativne selekcije Srbije. Jesam, da. Od 2008. ta kadetska reprezentacija, evo do dan danas sve kategorije sam prošao. Imaš čak i jednu medalju, juniorsko prvenstvo, srebro. Imam, da, srebro u Kaneu 2012. i bronzu 2013. sa svetskog prvenstva. Kakva su sećanja kada su u pitanju mlađe kategorije? Ko je tu sve bio od sadašnjih reprezentativaca? Pa prelepa sećanja. Mislim, mi smo celo leto po 2-3 meseca provodili zajedno i stvarno to je bio skup vrhunskih momaka koji dan danas neki od njih treniraju, neki su batalili i prešli na neke poslove. Ali iz te ekipe danas aktivno igraju Viktor, Dušan Vasić, on je u Gruziji, Eškert je u Italiji, Stojčić je tu u Srbiji, on je bio 2013. I sada ne zaboravim nekoga, ali Dobožanov, recimo golman, on je u Radničkom, da, Vitorović je bio u Novom Sadu. Rakočević, mislim da je isto ta generacija. Nije. On je mlađi dosta. Draško Gogov, Ogi Stojanović, oni i dalje igraju i to u dobrim klubovima, u reprezentaciji, naravno. I da ne zaboravim nekoga, sad stvarno ne mogu da se setim. Dobro, ali su uglavnom momci ostali u vaterpolu. Ima, da, ostali su. Neki su otišli za Ameriku da studiraju, ostali tamo da žive i rade. Tako da je ima nas jedno 7-8 koji i dalje aktivno igramo. Da li si nekada pomišljao da odeš u Ameriku? Znamo da je mnogo igrača iz Niša otišlo tamo i uglavnom su ti momci ostali tamo. Nisam, ne. Nijednog trenutka, jer mi je nekako san od kad sam počeo profesionalno da igram i da se bavim vaterpolom i zaigrao za kadetsku, mi je od uvek bio san da igram za reprezentaciju i da osvojim neko odličje sa reprezentacijom. San se ostvario 2014. debi na evropskom prvenstvu. Još tada su u mediji pisali da Dejan Savić ima veliko poverenje u tebe i sve se poklopilo. Vanja Udovičić je završio karijeru i ti si
ušao u reprezentaciju, evo do danas si standardni član. Da, pa to je bilo, da, na sreću je Vanja tad završio i ostalo je to mesto beka upražnjeno, gde smo bili ja još jedan igrač u konkurenciji. Ja sam na kraju izborio to mesto i evo i dan danas sam u reprezentaciji i igram tu poziciju i nosim taj Vanjin broj koji sam nasledio. Da se osvrnemo na to evropsko prvenstvo 2014. u Mađarskoj protiv Mađarske i verovatno pamtite kako je to bilo tamo. Pa bilo je, da, bilo je neverovatno. Mislim, u hramu vaterpola taj bazen je jedan od najlepših na svetu. Mađari koji obožavaju vaterpolo, nacionalni sport u Mađarskoj, gde finale igraju pred svojom publikom, sve je na njihovoj strani. Mi smo 2013. bili sedmi na svetskom, gde je to evropsko je onako bilo, nije pod moranjem, ali želili smo da napravimo velike rezultate, da se vratimo na put medalja. Ušli smo preko Crne Gore u polufinalu, gubili smo 3 razlike, na kraju smo preokrenuli i pobedili i onda to finale s Mađarima pred oko 8000 ljudi, ono je bilo neverovatno. Gde smo na kraju po rezultatu vrlo lako dobili tu utakmicu, ali uopšte nije bilo lako. Uopšte nije bilo lako, tako da to je bio moj početak i prva medalja sa reprezentacijom. Imaš još 2 evropske zlatne medalje, jedna je bila u Beogradu 2016. i ono što je jako interesantno, arena je pretvorena u bazen i imali smo mi tada dosta publike i na sreću osvojili smo to prvenstvo. Pa da, bilo je stvarno ta, to je recimo gde sam igrao pred najviše ljudi. To je onako, još u Beogradu, mislim, gde ćete lepše od toga. Te 2016. imali smo, ne mogu kažem da je bilo lako, imali smo pritisak osvajanja jer igramo pred domaćom publikom. 18000 ljudi je došlo da nas gleda. I to finale sa Crnom Gorom je pravi onako bio vaterpolo spektakl gde su morali da otvore i pošto je arena bila onako zatvorena sa strane, kako je bio bazen, ovaj deo nije radio, ali zbog interesovanja su otvorili i taj deo, tako da mislim da je bilo čak i više od 18000 i na kraju, na svu sreću, smo uspeli da dobijemo tu utakmicu i pred domaćom publikom slavimo zlato. Zašto te utakmice sa Crnogorcima uvek izazovu veću pažnju? Pa zato što... Da li zbog toga što smo nekada bili jedni? Pa nije to uopšte, ne. Mislim da je zato što su utakmice uvijek na go. Nijedna reprezentacija ne pobedi sa više gola razlike. Zato što je ista škola vaterpola kao i naša, kao i Hrvati uvijek kad igramo sa njima. Tako da detalje nekako odluče i presude pobednika. Svetsko prvenstvo u kazanju. Zlato. Da, to je bilo pre evropskog. 2015. Pa tu smo išli bez pritiska. Ovo je moje prvo svetsko prvenstvo i nekako smo 2015. u Bergamu osvojili svetsku ligu koja nam je dalo vizu za Rio. I na to svetsko smo išli rasterećeni jer smo se kvalifikovali za olimpijski igre, što je jako važno pred samo olimpijadu. I otišli rasterećeno i bili u tom nekom naletu i stvarno atmosfera koja i dan danas postoji i sve to što nas krasi je bilo na visokom nivou i mogu kažem da smo taj turnir onako vrlo dominantno osvojili. Koliko je značajno kada krenete bez nekog pritiska? Znamo da je 2016. bilo onako moranje, mora da se osvoji ta olimpijska medalja. To nam nedostaje, znamo da oni mogu to da osvoje. Koliko je to značajno kada odete i rasterećeni ste? Mnogo znači jer nekako u glavi ste opušteni i niste stegnuti kad dođe taj šut ili šta god. Nekako sve nekako lakše ide. To u Riju smo imali stvarno veliki pritisak jer ova generacija nije bila osvojila zlato. Bio je za Nikića i Žileta je bila to posljednja šansa. I kako smo krenuli u grupi, delovalo je kao da ne možemo da osvojimo, a pre toga smo osvojili 3 prvenstva, osvojili zlato, tako da, a kasnije imali taj sastanak sa Žiletom koji je stvarno bio onako emotivan i digli se posle te utakmice i na kraju i taj Rio osvojili kao i prethodne 3 prvenstva. Mislim da je došla ekipa da se igrala još 10 utakmica, da niko nije mogao da nas pobedi u tom trenutku.
Koliko vašim medaljama doprinosi inat? Videli smo da nekad znate da gubite, pa da vas sudijske odluke itekako pogode, e onda ste sasvim drugačiji u bazenu. Pa kao i mislim svakog našeg sportistu. Nije ovaj nepravda ta, niko od nas ne voli nepravdu, a pogotovo u tim trenucima gde se lomi utakmica i nekako sad što si spomenula, to je bilo protiv Španije u Tokiju, gde stvarno od Španaca smo izgubili posljednja dva velika takmičenja i nekako smo želeli da im se revanširamo. Sve je bilo kako treba i vratili se utakmicu iako smo gubili tri razlike i onda onako taj go priznaju u njima koji evidentno je bilo da nije bio go. Nije bio pogodak, tako je. I nekako smo, time out je bio i ne mogu se setim sad ali kraj četvrtine. Moram da te prekinem, šta vam je rekao Dejan Savić? Pa u tom trenutku sad ne mogu da se setim, ali sigurno su bile reči da onako bodrenja, nije sad uopšte bilo tu neke taktike, rekao je da igramo pressing i da damo 200% sebe, da smo utakmici i da možemo to da pobedimo. Tako da smo se skupili tu, mislim da čak ima jedna slika gde svi stojimo onako stegnuti i gde smo videli jedni drugim očima da to želimo i da možemo da preokrenemo utakmicu što je na kraju i hvala Bogu bilo. Nepravda je često u vaterpolu i ja dugo godina pratim vaterpolo i znamo da je tu najteže da se nešto presudi, da se dosudi i znamo kakve su sudijske odluke. Koliko sve to utiče na igrače kroz razvoj od najmlađih kategorija pa sve evo do sada? Pa videli smo veliku nepravdu na olimpijskim igrama. A dobro, nas, mislim, nikad, ja od malena sam učen i dan danas nam to govore i mlađima, to znam, to siguran, da niko od nas ne treba da obraća pažnju na suđenje i da troši energiju i da utiče na druge stvari, te odluke njihove. Mi smo onako usresređeni samo na našu igru i na ono što radimo, a to, Bože moj, ne može da promenimo šta god on dosudio, on je dosudio i to ne može da se vrati, tako da ne može da se utiče na to, samo da budemo smireni i da ne reagujemo na te odluke, jer to dosta može da nas poremeti u igri, tokom igre i tako da mi ne obraćamo pažnju i to nam je uvek onako jako bitna stavka da pred početak prvenstva da niko ne reaguje na suđenje, kao što ni tad nismo reagovali kad se to desilo. Tako da, eto, možda i zbog toga je kasnije usledio i taj prelom, preokret da smo pobedili. Ono što je jako važno za vaterpolo reprezentaciju jeste mentalna snaga tima i znamo da retko kad gubimo i te utakmice za treće mesto, eto, ti imaš i dve bronze sa svjetskog prvenstva i svjetskog kupa. Ne gubimo te utakmice. Pa da, nekako Srbija uvijek ide na zlato. A kada dođe do situacije da ne bude zlatna medalja, tako da nama je bitno da se osvoji medalja. I svi to jako želimo i nismo u situaciji kad se izgubi, skupimo se nekako, da to bilo kao i na svetskom što je bilo za peto mesto kad smo igrali, jako nam je bitno da što bolje plasman ostvarimo. Tako da nam kad se izgubi to polufinale bude naravno jako teško i krivo, ali opet se skupimo. Kažemo da ništa nije gotovo, da je i bronza isto veliki uspeh i mislim da tu jako imamo veliku prednost u odnosu na druge reprezentacije koje imaju šansu recimo da osvoje zlato ili srebro jednom u ne znam koliko takmičenja i onda im se desi poraz u polufinalu gde oni jako padnu i gde stvarno ne mogu se saberu za to bronzu, gde mi koji smo svesni svega uzmemo i dobijemo tu utakmicu mnogo lakše nego što bi to možda trebalo da bude. Srbija je 5 puta osvajala zlato kada je u pitanju svjetska liga. Imaš zlato sa univerzijade, sa mediteranskih igara i plus smo spomenuli sva ova odličija. I koja je medalja nekako najdraža? Ukoliko može da postoji neka najdraža medalja? Pa izdvojio bih, hajde, mislim ima više, sigurno svaka je obeležila jedan period. Recimo to je to Budimpešta, je ostvarenje sna za koji sam živeo, bukvalno i trenirao. Onda kasnije svetsko prvenstvo, opet jedno veliko takmičenje, osvoji se zlato. Onda naravno posle toga dolazi Rio, najveće takmičenje u sportu, san svih sportista se osvoji zlato na olimpijadi, osvojimo to. Tako da, ajde, ako bih morao da izdvojim, neka to bude Rio kao najdraža medalja, jer je onako olimpijsko zlato prvo, a sad je tu i Tokio, ali Rio neka bude najdraža medalja.
I onda je krenula ona pesma, osvojili smo sve. Tako da, što bi mlađi rekli, prešli smo igricu. Da, da. Nije bilo ništa što u tom trenutku Srbija nije osvojila. Da, da. Tad je kompletirano skroz sve medalje koje mogu se osvojiti sa reprezentacijom. Tad smo kompletirali tim zlatom i nekako je svima bilo i lakše i nekako je pao taj kamen sa srca. Da i Tokio smo nekako bez tog pritiska da mora da se osvoji zlato igrali i što je na kraju i donelo do zlata. Po čemu su to olimpijske igre specifične? Kada uđete u to olimpijsko selo, mnogi sportisti su mi pričali da je to neopisiv događaj od otvaranja olimpijskih igara i onda dođete u olimpijsko selo i imate sve zvezde sporta na jednom mjestu. Da, pa neverovatno je. Mislim, stvarno u menzi sresti neke ljude koje samo na tebe može da se vide je neverovatan osjećaj sam po sebi. Ali nekako gledamo, meni je recimo u Riju bilo jako čudno, jer nisam želeo uopšte da razmišljam o tim stvarima. Prva mi je olimpijada, jako sam neiskusan, mlad i neko sam, i Dejan me je savjetovao da ostanem smiren, da ne poludim kad vidim te ljude, jer je stvarno nerealno sedeti pored recimo, ne znam, Skole koji je ono, legenda košarke ili neki... Pa da, tako da sam ovaj... To mi je jako pomoglo, taj njegov savjet tamo gde sam stvarno bio onako, ne mogu kažem hladno krvom kad ih vidim, meni ono bude wow, ali nekako nisam gubio glavu. Da li ste se fotografisali? Nisam u Riju ni jednu fotografiju. A sada u Tokiju vidimo da je Novak Đoković bio apsolutna zvezda olimpijskih igara. Da, on je ono, mislim, na svetu broj jedan i gde god se pojavio je bilo, vidite nekako 20-ak ljudi na jednom mjestu, znate da je tu nole. Tako da je to bilo jako lepo tamo u Tokiju. Nažalost, on je uspio da osvoji zlato, ali da će Bog eto u Parizu, rekao da će da igra, mislim da tad osvoji i da kompletira sve. Dobro, osvojili smo zlato svakako u vaterpolu. Nadamo se da će Novak osvojiti u Parizu. Nadam se da će vaterpolisti ponovo biti zlatni. Ali ono što je jako interesantno je oprošta iz šestorice velikih. Čuli smo da... Branislav Mitrović i dalje vaga da li da prekine karijeru reprezentativno ili ne. Kakav je sad to osjećaj? Ljudi koji su dugo u reprezentaciji, mislim da su Filip i Andrija još neke 2005. u Montrealu bili na tom širem spisku. Filip je 2003. bio. Mislim da su i ranije, ali mislim da je svjetsko prvenstvo Srbije i Crna Gora, eto, odlazi velika šestorka. Sigurno ima ko da ih nasledi, ali kakve su bile emocije u tom trenutku? Pa, evo, sad se naježio stvarno. Proveo sam sa njim onako 7 godina neverovatnih, što u bazenu, što van bazena. Stvarno, momci su za primer i retko će se sklopiti takva ekipa i takvo drugarstvo. Kao što sam rekao, dali su nam veliki domaći zadatak za buduće, kako treba se ponašati, kako treba se družiti, kako treba igrati za reprezentaciju. Nedostajaće nam, ali sam siguran da će biti na svakom takmičenju uz nas, iako nisu u vodi pored nas, ali da će nam davati tu podršku van bazena. Uspjeli su da urade nešto što niko ranije nije uradio, rasplakali su Dejana Savića. Da, da. Čula sam negde komentar, vidjeli smo kako Div plače. Da, da. Veoma emotivna konferencija na aerodromu. Pa jeste, stvarno. Mislim, završava se jedna priča koja traje, eto, ja sam 7 godina s njima, a oni su zajedno od 2009. da kažemo ta generacija, ali neki igrači su i ranije igrali. I oni sad završavaju jednu priču koja je prelepa bila i na ovaj način je stvarno za poželjeti svakog sportiste da se oprosti od reprezentacije sa olimpijskim zlatom. Evo da se dotaknemo malo i selektora Dejana Savića. Kažem, ima veliko poverenje u tebe. Sarađivali ste u Crvenoj zvezdi, kasnije u reprezentaciji dalje sarađujete. Kakav je Dejan Savić? Znamo onaj čuveni time-out kada je rekao nemojte da me nervirate. Kakav je ovako? Pa dobar je, mislim, deki ko deki. Nema šta, svi ga znaju, svi znaju kakav je. Kad se radi, radi se, kad se zeza, zeza se, ali 200% je u vaterpolu i stvarno jedan neverovatan čovjek i neverovatan stručnjak i zna, psiholog je neverovatan, recimo, eto, to je Manda, mislim, ispričao da smo pred finale imali sastanak gde, ja ne znam da bi se iko ikad setio toga, imali smo sastanak pred utakmicu, pred finale olimpijade, evo nama u 2 minuta rekao šta treba da radimo na utakmici.
kako igrač manje više, šta on običan sastanak pred utakmicu i kaže imam jedno iznenađenje za vas, sad verovatno ćete da plačete, ali šta me briga. I onako je stavio televizor na sred sobe i pustio na laptopu video svih naših porodica koje on ranije kontaktirao i tražio da snime sve to i da puste na... On je to spustio i gledali smo pred utakmicu, ne znam, supruge, saigrača, decu, naše roditelje, devojke, tako da je stvarno bilo jako emotivno. A na to ja mislim da se niko ne bi setio da uradi. Bilo emotivno i čini mi se, spomenuo si da je Živko Gocić održao emotivni sastanak pred finale u Riju, a evo sada imamo ponovo. Žila je posle poraza od Brazila, imali smo sastanak gde... Imali smo dva remija i taj poraz od Brazila gde smo bili totalno u lošoj situaciji gde sledeća utakmica šta god sem pobede nas šalje kući. Tako da smo, mislim, to nekako nek ostane među nama šta je on tada pričao, ali stvarno je bilo onako, iz te utakmice smo se digli kao Feniks, što se kaže, i počeli da igramo. Čini mi se da si ranije rekao da ti je Dejan Savić bio i uzor i da si uvek u njemu video idola. Koliko je tebi značila ta saradnja i koliko je on doprineo u tvom razvoju? Pa da, Deki, uvek sam, da, Deki i Vlada jer igraju na toj poziciji koju ja igram. Vlada Vujasinović, da pojasnim. Da, da, da. A Deki je onako od mene napravio, mogu da kažem, kopiju svoju. Kakav je on bio igrač, tako je želo da ja budem i mislim da je uspeo u tome. Mislim, to morate njega da pitate, ali dosta mi je pomogao i taj stil igre koji on imao, mislim da tu negde smo slični. I sve te pokrete na poziciji beka me je naučio, tako da sam mu zahvalan do neba. Evo, moram da priznam da je uspeo. Ja verujem da niko ne bi želo da ti se nađe na crti u bazenu, da tako kažem. Sigurna sam u to. Pričamo o svim tim takmičenjima. Ono što je interesantno kada su srpski sportisti u pitanju jeste doček. Nakon osvajanja medalja vama je to postalo uobičajeno, ali da li svaki put imate možda tremu kada izađete i kada vidite toliko ljudi koji su došli samo zbog vas? Svaki put je prelep osjećaj doći i podeliti tu radost koju ljudi imaju i koju smo mi doživjeli sa našim narodom ispred Skupštine. Evo i sad isto kad smo bili posle Tokija, bilo bar ne znam koliko ljudi, ali je bilo prepuno ispred terase. Tako da uvek imamo neku tremu. Mislim, bar ja, pre nego što izađem i onako... Lepo je, stvarno je prelep osjećaj. Mislim, sigurno da svi žele to da dožive, jer stvarno je neverovatno. Moram da se vratim časkom na ono finale iz Tokija, odnosno na pripremu. Reci mi, da li ste svi plakali? Zaboravila sam da pitam. Pa jeste, da. Nisam sad gledao, ali da, svi smo komentarisali kasnije da je bilo jako emotivno, jer, mislim, videti, pogotovo govorim za igrače koji imaju i porodicu i decu, videti tu malu dečicu koja govore, ajde, sećam se da je Duletov sin rekao, ajde, tata, nemoj da, kako se zove, da se daviš više sa strancima, dođi da se ti ja malo davimo. Da je bilo stvarno ono, u tom trenutku nekako baš emotivno. Da se vratimo sada na ove dočeke. Moram da kažem da ste retki, mi vaterpolisti, retki sportisti koji su uz Milicu Mandić uspjeli da osvoje dva zlata za Srbiju kao samostalnu zemlju, da to budu dva olimpijska zlata. Pa jeste, da. Milica je da u Londonu i u Tokiju, mi smo u Riju i u Tokiju. I stvarno, mislim, eto, to govori da kakav smo rezultat ostvarili i šta to sve znači. Mislim da je to teško ponoviti bilo kome, ali eto, mislim, svaki sportista želi da osvoji i uvek daje sve od sebe. Nažalost, u Tokiju nije bilo više zlatnih, ali verujem da će u Parizu biti jedno bar pet zlatih medalja. E sad moram da pitam koliko je značajno kada naši sportisti krenu da donose medalje u olimpijsko selo. Sada smo imali Damira Mikeca, pa je stigla Tijana Bogdanović, pričamo o olimpijadi u Tokiju. I svi oni donose medalje. Koliko je to vama dodatni podstrek da date svoj maksimum? Pa veliki. Mislim da svaki uspeh, svaka medalja je veliki uspeh na olimpijadi. Pogotovo kad se donese zlato ili... Da, Mikec je bio... Ne znam da li je Mikec prvi, ne mogu sad setim redosledom, ali...
ali svako je donosio, smo svi onako u zgradi dočekivali te sportiste i slavili s njima i puno nam znači. Ja sećam da sam Damiru rekao, ajmo da slikamo ti i ja, ali neću ti dodirujem to, želim ovu zlatu da dodirnem, znaš. Tako da, znači puno. Čekali ste Milicu. Da, čekali Milicu sa zlatom, proslavili smo stvarno sa svima tu medalju. Neko nama je od početka olimpijade, od otvaranja do posljednjeg dana, do zatvaranja nam traje prvenstvo. Dođete prvi i svi dolaze i odlaze, a vi ste stalno tu. I odlaze i prolaze, a mi smo tu i nekako njima u dan se završi sve. To je to, čekaju taj dan i to je to. A nekako nama to traje i traje i traje, ali dobro, na kraju uvek isplati se da čekati. Moram da spomenem i Niš, nismo se ni mi obrukali, doček i ovde u Nišu 2016. godine, kakva te sećanja vežu za taj događaj? Pa ja mislim da je to možda čak i prvi. Prvi i do sada jedini. Do sada jedini, da. Doček bio ispred gradske kuće, da. Jako lepo i nekako mi je bilo puno srce da budem jedan od olimpijaca koji su bili dočekani te 2016. u svom gradu, da je prelep osjećaj. Stvarno nemam reči da opišem to. Iste godine sekcija sportskih novinara Niša odabrala je tebe da budeš sportska ličnost godine zajedno sa Stefanom Jovićem, koji je te godine takođe doneo medalju iz Rija. Da, pa imao sam tu čast da budem i proglašen za najboljeg sportistu Niša zajedno sa Jovićem, koji je izuzetan sportista, izuzetan čovek, tako da smo tu nagradu podelili onako sportski. I naravno ostajem u sećanju, tad sam upoznao i Miljković, eto prvi put, koji isto iz Niša. I bilo je jako lepo, ne znam šta da dodam na to. Se vratimo malo na reprezentaciju, ali nećemo o takmičenjima, dosta smo pričali. Kakvi su vaterpolisti privatno? Često sportisti znaju da kažu imamo mnogo dobrih prijatelja, tu su i neka kumstva. Ko su tebi najbolji prijatelji među reprezentativcima i šta vi to radite u slobodno vreme? Ono što sam ja mogla da vidim na društvenim mrežama, naravno, da pored vode, kada ste van bazena, i tekako znate da uživate u vinu. Pa da, nekako smo svi ljubitelji vina. Naravno, ne opijamo se, da je sa te ljudi pogrešno. Ali svako od nas voli da u slobodno vreme popije čašu dve vina. Ali da, družimo se. Mislim, ne bih sad izdvajao posebno. Kad smo u reprezentaciji, to su uglavnom okupljanja da svi zajedno idemo i družimo se. A ovako privatno zavisi od grada gde se nalazimo, da li tu igra neko od naših. Ali recimo, eto, Straja, Viktor, Deda, Manda, Jakša, nekako mi mlađi, jer smo proveli od malena ceo život zajedno, ali naravno i sa starijima. I družimo se i čujemo ovako privatno i kad nemamo pripreme, kad nismo sa reprezentacijom. Tako da nekako to ostaje za ceo život, jer ipak ste sa nekim delite onako i dobro i zlo, i tugu, i radost, i sreću. I eto, to traje koliko dugo, tako da bilo bi loše da nije takva atmosfera, jer sigurno da ne bi bilo ovakvih medalja. I to vas izdvaja od ostalih, čini se. Da. Nema sujete, nema zavisti, tako da je stvarno jedna prelepa atmosfera. Eto, među starijima ima i kumova, kao što si rekla, ali ne razlikuje se ni malo to kumstvo, recimo, od drugarstva sa nekim drugim. Tako da je atmosfera na jednom zavidnom nivou. Verujem da ima bezbroj anegdota. Da li mi možemo da čujemo makar jednu vezanu za vaterpolo reprezentaciju? Spominjao se neki krompir kada ste se vratili iz Rija, to smo čuli, ali neka anegdota, evo, dugo godina si u reprezentaciji, sigurno se nešto interesantno desilo. Pa, znaš šta, kad sad si me uhvatila, ne mogu da se setim neke anegdote. Nećemo da zamerimo, iako ne možemo. Pa, Manda je uglavnom, da, Manda je taj za krompir, to znate. Znam to. Jedne pripreme je zaboravio, mislim, nije zaboravio, nego se zbunio kad mu je rođendan. On je u glavi, njemu je 16. juna rođendan. I on je u glavi to rekao da je njemu u petak rođendan. Petak je 16. I to je to, idemo u petak, nam je rođendan da proslavimo. I kad smo zajedno na pripremu, uvek se to ili odemo na piće ili na večer. Ili je tvoj ili je njegov rođendan. Ja, da, ja 17. jula, da. I uvek to nekako obeležimo. I on je rekao da je njemu u petak. I idemo u petak svi.
I otišli u petak, proslavili, prošla je ponoć, gledao na telefonu, piše 16. kao. Kako 16. jun, kao je meni u petak rođen. Kao okreće se, kao, ej ljudi, pa kao meni je danas rođen, nije bio juče. I onda smo i još jedan dan kao slavili, tako da... Dobro, tolikih priprema dobro i zapamtite kada da, je da. Rođendan. Savo, moram da te pitam, da li si ti uopšte svestan koliki je ovo uspeh? Rekla sam 16 medalja i evo, možeš i ti da pokažeš medalju, pošto medalja sve vreme da, stoji na stolu. Da, da. To je još jedan dokaz koliko mi imamo skromne osvajače medalja. Ovo je samo jedna iz Tokija, jer ne može čovek da donese svih 16 medalja ovde. Ovo je najsvežija. Da. Da li si uopšte svestan Nisam, uspeha? Nisam, iskreno, ne. Uopšte. Da li ćete svi vi mlađi da postanete svesni tek kada budete pri kraju tih igračkih karijera? Verovatno, ali mislim da ovo što smo uradili je neshvatljivo i mislim da niko od nas nije svestan, niti će biti u skorije vreme, jer ovo će nekako ostati u istoriji, nekako možda za 20 godina se setimo, mi smo dva puta za redom osvojili, imamo dvostruki olimpijski šampion, za sada. Vidjet ćemo, možda bude i trostruki, ko zna. Ja se nadam da hoće, ali koliko je odricanja potrebno da bi se uspelo sve ovo? Mnogo. Mnogo odricanja i mnogo treninga i mnogo požrtvovanosti. I ja sećam i kad sam bio mlađi da nijednu ekskurziju nisam išao, nažalost, u tom trenutku možda nažalost, sad na sreću, jer smo imali i pripreme i te turnire, tako da dosta toga, ali dosta toga i donosi sva ta žrtva, tako da nijednog trenutka ne želim zbog svega. Mnogo medalja u reprezentaciji, vidimo da imaš i uspešnu klubsku karijeru, da li postoji nešto što nisi do sada ostvario, imaš želju, da li postoji uopšte? Pa, postoji, recimo je to mađarsko prvenstvo da osvojim, to mi je onako želja. Tako da ima iz godine u godinu, koliko sam tamo imamo, trudimo se i borimo da to ostvarimo, ali nadam se to ove godine da imamo velike šanse i da ćemo uspeti da osvojimo i to. Sport i obrazovanje uvijek idu zajedno, omladina, sport, obrazovanje. Moram da napomenem da nisi zapostavio školu, to što su te roditelji ucenjivali ostavilo je traga, pa si ti završio i fakultet, upisao si master studije. Eto, ostvario si se na tom polju. Jesam i... I to je savjet mladima da nikako ne zapostaje, jer ko zna šta možda se desi tokom karijere. Ovo je sada i to je trenutno, možda, ne daj Bože, sutra se nešto promeni i ne može se od ovoga živjeti, tako da svi trebaju da budu zajedno, koliko na treningu, toliko i u školi da daju sebe i da imaju što bolje ocene. Čula sam jednu interesantnu stvar kada si ti u pitanju, kažu da nisi nasledio samo Dejana Savića u bazenu, nego hoćeš da naslediš Dejana Savića i van bazena. Da li imaš želju da budeš trener kada okončaš igračku karijeru? Pa imam, to mi je nekako da. Želja trenutna da volio bih da budem trener, tako da vidjet ćemo. Mislim, zapisujem tako pomalo... Kradeš zanat? Da, kradem zanat i vidjet ćemo, ko zna, za jedno deseta godina kad se završi karijera, gde ću biti, kako, šta, tako da... Ali mi je nekako, da, želja da budem trener. Da li je to logičan sled? Vidimo da je i Živko Gocić preuzeo rad sa mlađim selekcijama i... Jeste i nije. Ima i igrača kojima, recimo, preko glave više i vode i vaterpola i žele da se odmore i da nešto drugo ili su među vremenu neki drugi biznis pokrenuli, pa ne žele da budu u vaterpolu. U tom smislu. Ali nekako meni je želja... Vidjet ćemo kako će biti. Povratak u srpski vaterpolo. Verujem da sada nije realno i u nekoj bližoj budućnosti, ali vidimo da se polako dižu srpski klubovi i da to ide na bolje. Moramo da očuvamo ovu bazu. Da. Ova godina je stvarno bila dobra za srpski vaterpolo. Ne dobra nego ono što je Bericet, što se kaže. Novi Beograd je napravio neverovatnu ekipu. Igraće Ligu šampiona, dve godine za redom su domaćini. Imaju 6 reprezentativaca koji su osvojili zlatnu medalju. Tu je još par igrača koji su pri reprezentaciji, koji treba da budu, da naslede ovih 6. Tako da imaju ekipu koja će sigurno biti konkurentna za osvajanje Ligi šampiona. Tu je Radnički koji je bio prošle godine jako dominantan.
Zvezda takođe, Partizan je napravio jako ekipu. Vojvodina, Najs je tu, tako da je ova godina koja sledi za vaterpolo u Srbiji jako dobra i nažalost ja neću biti u prilici da igram jer sam u Mađarskoj, ali se nadam da ću u bliskoj budućnosti moći da se vratim u svoju zemlju i da igram u Srbiji vaterpolo. Evo, emisija se polako bliži kraju. Koji je tvoj savjet mladim vaterpolistima? Pa da nikad ne odustaju i da imaju svoje ciljeve i da ih ništa ne sprečava u tome. Uvijek će biti neke nepravde ili nečega i da ne treba to da ih onako skloni s puta, da znaju zbog čega to rade i da samo idu jako i bez osvrtanja ka tom cilju. Evo, ja ću te za kraj pitati koji je to životni moto Save Ranđelovića koji ga je doveo do 16 seniorskih. Da, pa sve što je suđeno desit će se, to mi je onako neko uvijek u glavi. I ono što kažu svi, ko zna zašto je to dobro, šta god da se desi. Tako da time se nekako vodim i evo, dovelo me daleko. Samo hvala puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Ja ti želim da osvojiš još mnogo odličija, pa da se vidimo za jedno desetak godina, ali da tada doneseš sve medalje kod nas. Hoću, hvala puno na pozivu i eto, nadam se da ćemo svi u buduće družiti sa još više medalje. Hvala ti puno. Poštovani gledalci, to bi bilo sve kada je u pitanju ovo izdanje emisije Pečat. I ja ću samo još jednom reći za kraj, moj vaš gost bio je vaterpolista Sava Ranđelović ili kao što ja volim da kažem, čovjek zvani medalja.